Kažu da su vino i hrana neraskidiva celina, kao dvoje, ne mogu jedno bez drugog. A kad pričamo o afrodizijacima, vino, tačnije jedna čaša vina, zauzima visoko prvo mesto, naravno ako stanete kod te prve čaše. Moja današnja gošća je Ljubica Radan, enolog i predsednik Vinske akademije Srbije. Ljubice, dobro mi došli. Bolje vas našla. Mi smo se upoznali na Koponiku, na Winterfestu ili da kažemo zimskom festivalu vina i jedno jako uzbudljivo predavanje. Kad kažem uzbudljivo, meni je bilo toliko toga interesantno da sam čak i beleške hvatala. I morali ste da dođete, budete moj gost. Sjajno, hvala vam, hvala vam. Kada pričamo o vinu kao afrodizija, koja je da krenemo današnje teme, šta je ono što vas često pitaju? Pa vrlo često, s obzirom na to da je to moj posao, ja radim i kad ne radim, jer je uvek interesantna tema. Međutim, ja to zaista volim i to je nešto što je, pre svega vino je toliko još uvek neistraženo i to je nešto što vas uvek pokreće da istražujete, da u ostalom uvek volite to vino i da se priča toliko vekova o njemu. A ono što me uvek pitaju, pa počinju odmah od početka, a kako se drži čaša, a šta, ajde, se stvarno dodaju te arome koje vi osjećate ili ne? Tako da, različite su pitanja, ali u svakom slučaju uvek sam glavna u društvu, to je ono najinteresantnije. Pa dobro, ali kažu, evo kao moja današnja gošća koja je bila prva i pričala o tim gurmanskim vezama, kaže, jako je lepo znati nekoga ko se razume u taj vinski bon, vinsku kulturu, svaki dan nešto novo naučiš. Kako ne, kako ne. Inače, kad pričamo o tome kako se drži čaša, zašto se drži za ono telo, da kažem, nožicu, a ne ovako kao konjak. Za telo, tako je. Pa za nogicu se drži iz nekoliko razloga, pre svega da bi mogli da vidite bistrinu i boju samog vina i sa druge strane da ne bi grejali to vino s obzirom da se vino uvek servira na adekvatnoj temperaturi u zavisnosti da li je bijelo, crveno i roze. Svako ima svoju, da kažemo, predviđenu temperaturu i iz tih razloga ako bi držali za telo, znači to je onaj gornji deo. Znači kad bi držali čašu ovako. Kao konjak, kad bi držali, mi praktično zagrevamo to vino, odnosno menjamo temperaturu. I ukus samim tim. I samim tim vino se potpuno drugačije ponaša u čaši i samim tim vi, kada probate to vino, to više nije ono što bi trebalo da bude. Može da bude vrhunsko vino, ali kada ga tako zagrejete i promenite mu temperaturu, maskirate mu neke njegove, da kažemo, prednosti, odnosno one kvalitete. Fine arome, kvalitete. Tako je, tako je. Meni je interesantno bilo u maloj školi vina što smo pričali i o načinu na koji se vino drži kada dođe u kuću, ajde da kažemo, ne sad u vinarijama. Svi masovno drže u frižideru, hlade ga u frižideru ili kad ga otvore, zatvore ga pa ga vrate tamo gde su ga uzeli, a gde zapravo grešimo? Pa, u principu, da kažemo, čuvanje vina u kućnim uslovima je najnezgodnije jer nemate adekvatne uslove, ali svakako da postoje neke smernice. Dakle, kada dobijete neko vino koje nećete, najbolje je da ga odmah popijete, što kažu. Međutim, ako želite da dočekate neku priliku, da to bude da se posluži baš u nekom, da kažemo, momentu pravom, najbolje je da čuvate u položenom položaju i to negde na tamnom mestu. Najbolje bi bio orman. Znači, to je onako... Gde je uvijek ista temperatura i tamno, je li tako? Tamno je, naravno, da taj orman ne bude blizu nekog ogrevnog tela, odnosno radijator ili slično. Uvijek je tamno, možete ga, što kaže, prekriti nečim i mirno je. Nema nikakvih zvukova, mirisa i slično. I to je za neko kraće vreme, znači mesec, dva, ne više. Tako da, ukoliko, kažem, predviđate to da, odnosno, sačuvate za neki bliži događaj, u redu je. Nikako da otvorite i stavljate u frižider, odnosno, mi to svi radimo, čak i ja ponekad. Međutim, u frižideru držite i sireve i razne suhomesnate proizvode. Kulene, čuda i tako. I naravno, vino jako, jako lako primi mirise. Posle toga vino kad popijete, da li posle dva sata ili sutradan vi pijete suhomesnati proizvod ili sir, a ne pijete zapravo vino. Znači promeni se ukus do granica neprepoznatljivosti. Potpuno i prosto, što kaže, ubijete to vino, ubijete te arome i onda to nije. A vino je živa stvar. Apsolutno. Isto i živa i otmena, vrlo otmena. I po tome kako držite čašu, ovo što smo rekli, po tome da li je čaša masna, prljava ili kakva već, vidi se da li imamo vinski bonton ili ne. Meni je interesantno da je deterđent isto ključna stvar kada je održavanje vinskih čaša. Dokle to seže. Ta živa stvar dokle prodira. Jeste. Pa eto, to su sve razlozi koje navodite zašto vino traje vekovima unazad i trajeće sigurno još. Jedan od, recimo, interesantnih, da kažemo, saveta prilikom održavanja čaše jeste da, ukoliko je moguće da te čaše ne perete deterđentom, nego vrelom vodom, malo sunđerom da operete i to je to dobro da ih, što kaže, istrljate. I onda se izglanca. Jeste. I posle platnenu krpicu da uzmete da ih lepo izglancate i da ih tako i sačuvate.
Međutim, dešava se da koristite deterđent kao za pranje suđa. U tom slučaju samo jako, jako dobro operite čaše. U suprotnom, vino će vam se osjećati na deterđent. A kod, recimo, penušavih vina i šampanjaca, apsolutno izgubit će penušavost i, naravno, arome. Tako da, eto, tu su neke cake koje takođe dobro znate. Kada pričamo o crvenom, crvenom ili roze, kako već, da pustimo sada jednu pesmu Dobrivoja Topalovića koja je crno vino opeva u pesmi, pa se vraćamo u razgovoru. Slažem se. Znali, ali običaj kucanja kada ispijete vino datira još, ajde da kažemo, iz srednjeg veka, recimo, jer tada su se ljudi masovno trovali kada ste hteli nekoga da ubijete, vi ga lepo otrujete kroz piće, a taj čin, evo, meni će Ljubica da pomogne u ovome,
Sam pravo ja. Tako je, tako je. Kada se nas dve kucamo, onako teatralno kao u filmovima, vaš sadržaj vina pređe u moju čašu i obrnuto. I obrnuto jeste. I to je bio neki znak da vidimo, odnosno, da li je... Poverenje? Tako je, pre svega poverenje, da vidimo da li je onaj suprotnik, odnosno, čovjek s kim nazivate, da li imate poverenje u njega, da li želi da vas otruje ili ne. Današnje vreme, to je naravno drugačije. Reći ću samo ju. Da, današnje vreme, naravno, to je potpuno drugačije. To je ostalo iz tih vremena. Danas se nazdravlja iz nekoliko razloga, ali pre svega onako da ovekovičite neki moment da nazdravite nekom i slično u njegovo zdravlje. I po bontonu, u suštini, ne bi trebalo da se kucamo, odnosno ukoliko to radimo, to bi trebalo da izvedemo na vrlo diskretan način. Posebno ako vam neko kome nazdravljate sedi sa suprotne strane, da se ne bi prevlađali preko, što kaže, prelazili preko stola i rastezali. Dakle, to se radi vrlo diskretno ili samo, što kaže, podizanjem u visinu očiju i blagim naklonom. Naravno, pogledom očiju, tako je, i to je sasvim dovoljno i tako da i ono konstantno nazdravljanje, ajmo sad uzdravlje, to naravno izbjegavati. Ukoliko se to i dešava, onda je, kažem, blagi naklon vrlo dovoljen. Tako je, sasvim. Da pričamo o vinskom bontonu, meni je interesantna stvar bila da se na vinskim prezentacijama ne preporučuje dolaziti sa parfemom na sebi. Tako je. Generalno, i ako nekog osjeti da na parfem, znate da nema vinski bonton. Apsolutno, apsolutno. Naravno, mi svi kada idemo na takve manifestacije, vinski salone, naravno želim da izgledamo što lepše i parfem je tu negde neizbežan. Međutim, to zaista smeta. Iako vinske manifestacije, odnosno saloni vina, nisu baš, da kažemo, prilika da mi probamo vina na najbolji način, s obzirom da nemamo apsolutno uslova za to, ali opet da ispuštujemo neke osnovne stvari, jeste da dođemo ili sa diskretnim parfemom ili apsolutno bez njega, da ne bi remetili druge, da kažemo, degustatore i učesnike i same, da kažemo, ljubitelji vina i sami sebe, jer nećemo ništa osjetiti. Kad su u pitanju profesionalne degustacije, odnosno ocenjivanje vina, to apsolutno nije dozvoljeno. Znači, to je jedan od uslova koji degustator mora da zna. Isto tako mora da zna i ponašanje. Kada prilazi da se posluži, znači nema zadržavanja, nema kako se mlati čašu, kako se vrati onako. To je taj kako smo mi nazvali vinski bonton. Zaravno, uz vinski bonton morate i drugi, odnosno običan bonton da kažemo znate, odnosno primenjujete, nekako to jedno sa drugim ide. Ali svakako na vinskim salonima se vrlo čisto dešava da se grupica stvori oko jednog štanda i da neko ko zaista želi da popriča sa vinarom ili sa enologom ili da proba neko vino, ne može ni da dođe do tog stola. Ne može da priči, pošto on zablokiran, živim zidom od ljudi koji nešto imaju da pitaju. Tako je, tako je. Znači, ne možete da prikažete drugim ljudima i onda je, zna se, dođete do samog stola, potražite određeno vino, malo popričate i ako već imate nešto da pitate, onda to radite sa strane, dakle, da možete drugim ljudima da oslobodite prolaz. Ljubice, bilo je zadovoljstvo slušati vas i ovde i pre neki dan na Koponiku u okviru Winterfesta, organizaciju Color Press Grupe, tako da nadam se da ćemo imati prilike da još pričamo o vinima. Ja se nadam. Ovo je bilo, ja se nadam, edukativno za naše gledalce i evo, ja pretpostavljam da vam svi poručuju te pesme koje imaju vino u nazivu, pa vino točim, a vino ne pijem. Tako je. Hvala najlepše. Hvala vam.